Zdravo. Hoćeš da mi kažeš kako laje kuca? Kako laje kuca? Aba, aba. Jel tako? Tako. A ko je ovo ovde? Ko je to tu? Jel to Mile Pile? Kako se on zove? Mite Pite. I njeg... A i oni će da nuni nuni. Ćeš da ga uspavaš? Ajde, stavi ga u krevet i uspavaj ga.